u narednim minutima uživat ćemo onome što smo pričali, a to je taj kulinarski segment našeg jutarnjeg programa. Pa ćemo onda malo do Doma zdravlja. Pa ćemo, dobro, to je već, da, to je već naredna tema, ali sada u narednim minutima ćemo pričati o štrudli, o onome što smo i dogovorili, i radili, i kako se pravi, i kako to izgleda. Svako ima poseban recept, a kakav recept ima Sombor, to zna Bojana koja se nalazi u, ili kuhinja to jeste, jeste kuhinja neka lepa. Bojana, ćeš ti to da praviš ili je to već nešto napravljeno, mak, oras i suvo grožđe, višnje? Daj meni koji savet. Marini, obavezno savet, ona u začini dan rubrici, to mora neki savet, ona će sad to praviti. Naučim kako se pravi štrudla, jer me kritikuju da su mi recepti prejednostavni. E, kolege, ja sam znala da će se vama svideti... E, kolege, ja sam znala da će se vama svideti ovo uključenje i zato sam ga i odabrala da bude, eto, u 7:20 domaća štrudla u tom Somboru. I sad ćemo da priđemo, ja se nalazim u slatkom kutku Silvije Pavićević, moje današnje domaćice. Silvija, kako se to pravi domaća štrudla u tom Somboru? Što se tiče štrudle, bitno je testo, kvalitetno testo, lepo zamešeno, da se lepo umesi, i bitan je nadev. Nadev da bude čist, da bude dobar, da bude kvalitetan, da je kuvana na mleku, da ima mleka, da ima jaja, svega onog što treba da ima u našim salašima. Hajde da se vratimo na početak, da krenemo od testa. Dobro. Kakvo testo treba da bude, koliko testo treba da se mesi, da li je za domaću štrudlu, da li testo treba da bude tanko ili malo deblje? Kako to ide? Što se tiče testa, testo je bolje, bar kod nas se pokazalo, da je lepše kada je testo tanje. Tako više vole ljudi. E, sada neko voli deblje. Mora testo da se premesi bar dva puta, da brašno bude lepo, kvalitetno, da to može lepo da se radi i nema problema onda. Da nadev bude dobar i to je to. I to je to? Da. To deluje toliko jednostavno kada vi to ovde pravite, to testo. Od koga ste vi saznali recept za ovu štrudlu? Kako ste učili, koliko testa ste upropastili dok niste napravili ono savršeno? Da, što se tiče testa, pa nisam mnogo bacala, nešto se ne sećam da sam nešto bacala, a naučila sam od mame svoje. Njoj dugujem veliku zahvalnost za sve što znam da mesim, za sve što mesim. Ona to jako lepo radi. I polako sam uz nju još kao dete, i sestre i ja smo polako uz nju mesile i to je tako preraslo u neku veću ljubav. I evo tu smo gde smo sada. Šta je sa nadevom? Hoćemo da stavimo ovde nadev? Hoćemo nadev. Šta se stavlja? Kuvani mak na mleku, lepo da se namaže, da ga ima. Pre ovog uključenja rekli ste mi da je obavezno da bude čist mak. Jo, izvinjam se. Da bude čist mak, znači nema onih mešavina za mak i slično, znači lepo mak na mleku, na šećeru, da se to lepo skuva i da se lepo prohladi, ne sme vrelo da bude, i to je to. Koji je sledeći nadev, šta može da bude? Može da bude višnja, može da bude isto jako tražena i može da bude, u stvari ima još nadeva, ali mi preferiramo višnju, orahe i mak. A šta Somborci najviše vole da jedu? Mak. Definitivno mak. E, jel možemo sada da urolamo ovu štrudlu, da vidimo kako će to da izgleda? Da lepo namažemo, da lepo utegnemo testo i evo ga, sad ćemo. Dobro. Ima li nekih anegdota ovde? Vi ste otvorili ovaj vaš slatki kutak gde vam dolaze mušterije svaki dan i kupuju. Imali zahtevnih mušterija? Imali onih koji daju neki sami svoj recept? Ima. Traže. Naprimjer, neko traže da se ubaci grožđice, neko tako voli. Neko hoće sa više nadeva, neko hoće sa manje nadeva. Ima svega. Što se tiče anegdota, imali smo evo sad skoro baš gospođu jedno koja je poručila štrudle kod nas. I sa našim štrudlama otišla na takmičenje u Zrenjani i osvojila prvo mesto. Morat ćemo da provarimo koje je to takmičenje bilo, da kažemo da je štrudla ipak iz radionice Silvije Pavićević. Da, neka je ona, gospodin, evo ga, gotova štrudla. Gotova štrudla. I sada vidimo kako ta štrudla zapravo izgleda kada je pečena. Evo, štrudlice se ovde nalaze, je li tako? Jeste. Šta je bitno kod ovih štrudli? Da su lepo pečene, da lepo odstoje pre pečenja i da budu, kako se zove, lepo pečene, da se ne seku vrele
I to je to. Koliko dugo se štrudla peče? Zavisi, oko 40 minuta. 40-45 minuta, da se ona lepo ispeče, da ne bude živo testo unutra. Da bude ovako korica rumena i hrka. Da, korica tanka, dosta nadeva, a da to bude. Ovo su štrudlice koje smo ispekli pre ovog uključenja, ali možemo da ih isečemo, da vidimo kako one izgledaju. Evo, ja ću Silviji da dodam nož, da vidimo kako sad ove štrudlice izgledaju. Silvija, da li vi mislite da žena treba da bude ipak onako šef u kuhinji? Znamo da mi to baš i ne volimo mnogo da kuvamo, ali da li žena treba da bude tu glavna? Mislim, ja smatram da žena treba da bude deo kuhinje. Kuhinja, deca, da je to ono što mi, što treba nama da, što je nama ostavljeno, što bi rekli ljudi u amanet, da vodimo računa o tome. Ok, muškarac sve to stoji, da on tu pomogne, da pripomogne, ali mislim da je žena ipak tu ta koja treba da vodi sve to. Puno ljubavi i pažnje je utkano upravo u ovaj vaš slatki kutak. Šta biste vi preporučili mladim ženicama, evo, koje bi možda htjele da se bave istim ovakvim poslom? Da se ne libe posla. Ovaj posao je lep, izuzetno stresan, zahtevan, ali je lep. Mora da se voli ono što se radi i tu onda nema problema. Evo, ovako izgledaju štrudlice, domaće štrudlice u Somboru sa višnjama, makom ili orasima. Evo, kolege, videli smo kako to izgleda u Somboru i kako se prave štrudle u tom Somboru. Moja današnja gošća bila je Silvija Pavićević, a evo mi se vidimo za nekih sat vremena ponovo iz Sombora. Studio. Bojane, izvini sad što malo ćemo remetiti ovaj sistem uključenja, a molim te, ako nije problem, da probaš za nas. Evo, za nas, jer može. Bilo koji odluči se ti. Mari, jedan zalogaj. Može, naravno. Znam da nije teško, nije neki težak zahtev. Evo, ja ću probati. Nije težak zahtev uopšte. Evo, ja ću da probam upravo ovu štrudlicu sa orasima. Meni su orasi nekako omiljeni i... Odlična. Odlična. Evo, verujem, blago tebi. Verujemo ti na reč, blago tebi. Možemo tako da kažemo. I hvala na ovom uključenju. Hvala i tvojoj sagovornici i drugim koleginicama koje su vredne i za vas. Hvala lepo. Uživajte.